Hvala našem dragom gostu još jedan put na ovim korisnim informacijama. Mi sad idemo dalje da vidimo. Imamo puno tema, prosto treba odabrati. Opet malo o stočarstvu, nastavljamo u tom ritmu. Džinovi, tako bi mogla se okarakteriša ova slika gdje su ove graciozne, fantastične, ogromne ptice posle tova koje je trajao skoro 4 mjeseci šetaju jednim od najvećih objekata za proizvodnju prave, zdrave, domaće ćuretine u Srbiji na farmi magistra veterine Slobodana Ilića u Glivocu kod Smederevske Palanke. Ali ovaj čovjek je na neki način prevaren. Ovo nije samo lepa i idilična priča o farmi magistra Ilića na kojoj smo posljednji put bili pre 5 godina, a svašta se izdešavalo u međuvremenu, zato sačekajte kraj priloga. U objektu, na prostirci, u specijalnom sistemu grejanja o kojem ćemo malo kasnije također se šetkaju zajedno širokoprsne bronzaste i konverter ćurke koje su teške možda i do 20 kg. Ćurke se optimalno drže do neke težine 11 do 12 kg i tada su najoptimalne što se tiče konverzije. Mlado ćure ima svega dva recimo konverziju i ekonomike tova. Međutim, kada se ide na ovakav produženi tov kao što je to uradio Ilić, dobije se čak i ukusnije i kvalitetnije zrelo crveno sočno meso koje još bolje vezuje vodu od mladog mesa, ima više arome. Uz to, ćuretinje po sadržaju proteina i minerala fantastična hrana, pogotovo za decu koje se razvijaju i sportiste koji treniraju, jer sadrži 24% zdravo kvalitetnog proteina, za razliku od recimo svinjetina koje sadrži 17-20%, a s druge strane, ćurka ima u svom mesu ispod 1% masnoća. Što je ćurka starija, to je i ukusnija, prirodno, bez začinjenih dodataka, ali taj ukus košta. Posao je realno išao dobro negdje do augusta mjeseca jer mi uvozimo jednodnevne ćuriće iz Austrije i prodajemo ih posle karantina, održanog karantina uz pratnju veterinarskog fakulteta, uz pratnju veterinarskog instituta iz Požarevca i tako dalje. Prodajemo ih preko veterinarskih stanica, poljoprivrednih apoteka daljim kupcima. I tad je konverzija, do nekih 3 kg konverzija kod ćuraka je maksimalna 2 kg. Konverzija hrane do oko 10 kg ćuraka je negde oko 2,5 do 2,6 kg. Sve preko toga već upada, znači dolazi na 3 kg, 4 kg i tako dalje, da bi ove ćurke koje imaju sad 20 kg koje ste vidjeli, ide konverzija i do 5 kg. I do 5 kg ide, po kilogramu prirasta, što znači apsolutno ne isplativa se tovi na tu kilažu. A koliko može da pojede jedna ovoliko velika ćurka dnevno? Može da pojede dosta, nisam, ali može dosta da pojede. Znači, ono što, kako da ne, kako da ne. Ona napreduje kilogram do kilo i 100 nedeljno. Za to vreme, znači ako je puta 5, znači 5 kg pojede, što bi znači bilo oko 700 grama otprilike dnevno. A mi ovdje vidimo dve vrste ćuraka zapravo, možda i se nedovoljno priča o tome, konver ćurka i širokoprsna bronzasta ćurka. Kakva je jedna, kakva je druga, ovdje ste ih izmešali pa može da se vidi baš prednosti mane jedne i druge. Da, prednosti su što se tiče same veličine na konverteru. Konverter raste mnogo veliki, mi smo imali primjerak i po 40 kg koje smo stavili za sebe da vidimo koliko može da poraste. 40 kg su bili ćurani, a dok ova širokoprsna bronzana ćurka, ona raste negdje do 25-26 kg. Njene performanse su takve da na prvo mesto nema uopšte kolesterola i to je meso koje jednostavno ima ukus divljači, zato što je ona sama nastala ukrštenjem tetreba i divlje ćurke i tako su naučnici u Kanadi napravili taj hibrid koji je mnogo skuplji. Mi ga uvozimo zbog ljudi koji znaju šta je to. Mnogo je drugačije meso, mnogo je ukusnije meso. Ćurka je mnogo otporna, znači skoro da nema uginuća kod njih od malih, od jednodnevnog ćureta pa do kraja skoro da nema. Dok kod konvertera je to i evropski standard je negde oko 6-7% uginuća do kraja tova. Ali kad je ukusno, neka košta, što bi rekao narod. Tov ćuraka u ovako kasnim fazama je prilično jednostavna stvar. Hranite ih kao zveri, koliko god mogu da pojedu i ne brinete, ceo objekat se nalazi pod automatskim hranilicama, dakle to je rešeno ovako sve na dugme. Sva hrana koja se koristi ovdje je bez antibiotika, nije GMO i nema u sebi hormona, što je veoma, veoma važno. Objasnit ćemo kasnije zašto. I samo zdrava hrana daje zdravu ćurku, pticu i ukusnu, ali osim toga postoji još nešto važno. Čuli ste Ilića kako kaže da je evropski standard
poginuća 6-7%, a na ovoj farmi je duplo bolji, manji nego u Evropi, i to zahvaljujući grejanju i vazduhu. Evo čemu se radi. Ovo što vidite je termogenerator, a ne koto koji radi jedna firma iz Mladenovca. Termogenerator sagoreva drva, kad ubacite drvo, termostat reguliše turbinu i raspaljuje ili prigušuje vatru, da bi vatra gorela, šta mislite naravno dakle uzima vazduh, iz samog objekta. Drugim rečima, sagoreva vazduh koji je pun amonijaka s jedne strane i naravno bakterije i svega ostalog, što odgovara recimo ćurkama, i tako se otvara mesto za čist vazduh, a zatim glavni deo, što je najvažnije, pošto se ne radi o kotlu, topao vazduh ide ovim perforiranim alucevima po celom objektu i ravnomerno se uduvava na ćurke, koje greje i pri tome i dodatno suši prostirku, što je veoma važno. Fantastična ideja koja je dala momentalne rezultate. Mi smo ranije grejali na plinu sve objekte i plin kao plin košta mnogo. Drugo je same te kvočke koje su imali savremeni sistem na plin sa kvočkama i tako dalje. Prvo je loša mana što troši kiseonik prilikom sagorevanja, znači stvara se i velika vlaga, mnogo više ide prostirke i sve ostalo. Mi smo bili u Austriji kod čovjeka od koga uvozimo jednodnevne ćurići i videli smo ovaj sistem koji mi sad imamo na farmi, koji se zasniva na drvetu. Pitali ga odakle mu je to, zaprepastili se kad je čovjek rekao da je to iz Mladenovca naša proizvodnja. Došli smo u Mladenovac, čovjek je došao, napravio u roku od 7 dana i preporodili smo se, znači 5 puta jeftinije. E sa što je jeftinije, to je jedna strana medalje, u svakom slučaju ušteda, nego s druge strane, znači ne troši kiseonik, dole je suvo, ćurići su mnogo raspoloženiji. Sve su prednosti na bazi toga. A kako stvari funkcioniše? To je neki kao, to nije ni koto, to je termogenerator. Šta je to? To je termogenerator, znači to je koto koji radi, samo ne radi na vodu, nego radi na topao vazduh. Taj topao vazduh putem turbina se ubacuje kroz cevi u objekat koje su perforirane i koje ubacuju prema sredini, su okrenute na dole i prema sredini. Odatle kad se odbije ta toplota, ona odlazi gore. I još jedna povoljnost, što iz te peće ona i uvlači vazduh iznutra, faktički uvlači amonija koji je dole, koji je spušten, tako da je apsolutno dole čisto, nema upale pluća kod ćurića, nema ničega, nema amonijaka, jednostavno ne guši se, možete da ručate kako je u sobi, tako je i u farmi. Inače, primećujete na farmi magarce, konje i ovce. To je jedan lep detalj. Ovce su tu da šišaju travu na 8 hektara površine, koliko farma zauzima, a padne tu i po neko jagnje kad zatreba. A magarci, konji su da zabavljaju Slobodanove unuke kada dođu sa dedom na farmu. To su, što bi se reklo, blagoslovene, mirne, pitome životinje, idealne za igranje dece, i dečaci i devojčice ih naravno vole. Kao u ostalom i ćureće meso. Ili... Možda ne bismo mogli da smestimo svo meso u isti koš Slobodanove ćurke i plus još neke. Ove ćurke koje se tove u Srbiji su savršeno zdrave, zdravo tovljene, garantujemo, ali to najverovatnije nije ono što ćete vi jesti. Umesto toga, 80% hipermarketa i supermarketa u Srbiji možete da kupite meso koje je smrzavano po nekoliko puta, tovljeno GM hranom, ćureće prerađevine, pa i one ne ćureće u Srbiji, sadrže sve sem ovih lepih zdravih ćuraka. A razlog zbog kojeg vas da ne kažemo, ali kažemo, država skoro truje, nije komplikovan za shvatiti. Radi se o parama, o šuštavim novčanicama koje klaničarski lobi gura tamo gde treba da gura. U Evropi posle 6 meseci moraju da po zakonu bace ćureće meso i još da plate za njegovo uništavanje. Šta je jeftinije? Da ga daju srpskim klaničarima, da to poručkaju Srbi. Kod nas je apsolutno dozvoljeno uvoziti konfiskat koji malohumani vlasnici pasa ne bi dali ni kučićima da jedu, ali eto, daju naravno neki drugi da se to jede u Srbiji. A znate šta je najgore u ovome što smo upravo sada rekli? Najgore je to da nismo preterali. Pa jako bi ga nazvao konfiskatom javno, znači mogao bi neko da me tuži zbog toga, ali s obzirom da je pravilnik za meso, živinsko meso u Evropi, da traje 6 meseci, a da kod nas traje godinu dana, to je prva karika u lancu koja navodi na mahinacije. Znači da svo meso koje se uvozi, onaj kome je istekao meso tih 6 meseci ili 5,5 meseci, nema kome da prodaje, njemu je mnogo skuplje da ga uništava u tim zemljama Evrope nego što je da ga da nekome ovde po 10 eurocenti. I mi takvo meso, znači, stavljamo, za koje ne znamo ni poreklo, pogotovo sad kad su granice tako otvorene gde se samo prvi put ispituje, a posle to pušta i ne ispituje se ništa dalje. Ne kukam da me ne razumete pogrešno, na samom ministarstvu i na upravu za veterinu, jer su takvi pravilnici evropski, tako su nam napravili da mi moramo da uvozimo sve, a da je nama izvoz
nažalost, zabranjen. Zbog toga sam joj došao u situaciju da imam 300 tona mesa, znači koje smrzao mi ide, ne mogu da prodam kilo jedno. Ja se neko dosetio po uvezu iz Rumunije meso koje ne liči ni na šta, po 260 dinara, koje ne postoji nikakva ekonomska računica nigde u svetu, neko od nas da može po toj cijeni da se proda meso. Je li tačno to da neke domaće klanice kupuju za 10 euro centi čureće meso iz Evrope, a iz razloga što je to čureće meso da ga ne kupe te naše klanice, moralo bi da ide na spaljivanje i da ti u Evropi moraju da plate spaljivanje tog mesa, umjesto toga mnogo je lakše da daju da ga Srbi pojedu nego da ga oni tamo spale, je li tako? Apsolutno, ja čekam taj dan i ne samo ja sa ćurkama, nego i mnogi živinari koji imaju živinarske farme, koji imaju problem sa pilećim mesom i zbog toga i taj pad cena koji je prošle godine, ako se sećate, bio 60 dinara za živu vagu i 80 dinara, baš zbog toga što se sa leti neko uveze ogromne količine piletine, te koja je mrzla i onda se prave prerađevina, a naše meso ne može da se prodaje. Da li on plaća to 5 euro centi, 10 ili 50, apsolutno nebitno, ali to je razlog da je jeftinije, sve je jeftinije, otu dolazi ovdje i onda naši proizvodi ne mogu da se prodaju. I vi recimo nudite našim klanicama sveže čureće meso, ili tako, imate ga sada? Non stop imamo i sveže i mrzlo i sve i jednostavno nema prođu, jer je to, ljudi se smeju po kojoj ceni. Oni dobijaju od tih nekih koji nikad nisu vidjeli farmu. Mi ovu farmu držimo, prvo smo uložili ogromne pare, ovdje imamo sijaset radnika, svi su prijavljeni, svi imaju uplaćeno socijalno penzijno, svi primaju plate. Ja ovdje radim sa dva sina, sa ženom, znači na ovoj farmi trudimo se, borimo se. Ne znamo šta da kažemo, ali uskoro, ako nas fizički ne spreče, ovdje će biti objavljena i imena trgovinskih lanaca i klanica koje uvoze konfiskate i prerađuju ih, a imena onih koji ih prodaju također. Uz to, nadamo se da ćemo imati ime nekog ko sada prodaje ćuretinu, ovu pravu domaću.